dosta klubova su izjednačeni što se tiče bodova i to, ali mislim da, možemo da se nosimo, to sam siguran, i što da ne, da za ovu prvu godinu da opstanemo, da budemo stabilni, a za dalje ćemo vidjeti. To što sam pitao Miloše, da pitam sugestivno i tebe, nadam se da se nisi prevario što si došao u Pirot. Ne, mislim da nisam. Mislim, svakim danom sve više sam siguran da nisam, jer stvarno i dobro se radi i kolektiv je stvarno dobar, momci su dobri, vidi se da ljudi ovde vole igrače, vole fudbalere, nije ono, po meni jedan od gradova gde je stvarno gde fudbal živi, gde vidi se da i kad je Srpska liga bio da su ljudi dolazili to i pratili i što je naravno što je lepo, to je teško videti danas u Srbiji. Samo krenite, pobeđujete, sve će ovo biti puno. Pa naravno, to i radimo sad na pripremu naporno da bi sve to leglo u prvenstvu. Ajde, neka se srećemo. Hvala.